Si, evo, peči. Da. Se naručko fin. Da. Sad da ti je neko da te ljulja malo da kadri. Da. Još da ima neko pored mene da me Da te ljulja. ljudne malo, a? Okači Jesi se ti tamo. budala? Okači se tamo na green screen, brate, pa se ljubi. Ajde bre, daj mi pare! Šta je gotovo? Nije se mutirao. Pa ti se ne sviđa? A? Ne sviđa ti se? A hoćeš ovaj sandvič? A? Stvarno nećeš više. Da baci. Daj keru, brate, ne bacaj. U ti bre, ne doni. Pa ni to nije lepa. Ko je ova? A bio je ljudi, bio je do WC-a inače, da? Da. Išao da Kenja, da čuti. Otišao Kenji, stvorio mu se ribu, gajbi. Pa to odlepka, brate. Stavljam što stavljam. A ljudi, legle su pare. 10 kaz, git. A ček prvo da izjeba ovu pečurku. Da. To je prioritet. Kažeš da ima nekog da me ljulja, a ribam u blejtu. Kaj jabik. Kaj jabik. Matori. Alo, kako ga čuje, ko je redovno? Kod njega. Znaš si kakav papuča matora, a? Ali da li jebe sam? Niješ da otišao sred lajva da jebe? Znaš samo čujem kao nemoj u guzu. Ajde, znaš da pušiš. Čuću. Smo. Majku li ti jebe? Au, koji si ti romantičar, šta je ovo, jebote? Nahranili je jebote! Ne, ocaš, brate, daj kjeru, brate. Da, pričam, matvori! Ajde, izađi sobe, ajde, i tamo gledaj se na posle. Ej, izvinite, imao sam nešto. Aha, evo ga Alfa! Evo ga Alfa, kao izađi napolje iz sobe, a to malo pre... Aj, ti će da jedeš, mama, ovo ćeš jedeš! Ako daš sam možda da likeš moj sandvič. Hoće ti, mama, sandviči! Tebra, ako neće da jede, vrate, daj keru, vrate. Tebra, došla riba, poslužuje i hleb i masti, evo te, jesi šmeker u pičku, mate. Sendiš sa šunkom bez namaza, jebem ti, evo. Ima ekstra namaz. Jao, kako se zabrujo, ja se mutiram, au. Ajde, ajmo!